Gospodine Češkov, upravo jutros ovde na potesu gde će biti budući neki diskont, prodaj i tako dalje, gde je registrovano da postoji arheološko nalazište, počeli su radovi, prvo da kažemo, prema vašem planu, dinamici rada, dok će to trajati i kakav je zapravo vaš plan? Pa da, mi smo danas započeli arheološke istraživanja na ovom delu, to je prostor starog vašarišta. I tu treba da se pravi jedan veći tržni centar, mislim da se radi o Rodiću, već to nije ni toliko važno. I prema dogovoru sa investitorima mi ćemo da iskopamo sektore na kojima mislimo prema geomagnetnim snimanjima da postoje ostaci nekih od objekata. Danas je prvi dan, početak je, još uvek nemamo nečeg konkretnog da smo pronašli, ali vidjet ćemo. Radovi će trajati dve nedelje i nadam se da ćemo te dve nedelje nešto i otkriti i moći više da kažemo o onome što se ovde nekada nalazi. Ukoliko bude pronađeno ono što je posebne vrednosti, kakvi su dalji planovi? Pa ja to ne mogu da kažem, pošto ne znam ni da li će biti nešto baš posebne vrednosti. Kad se kaže posebne vrednosti, očito se misli da na podeo od mozaika, freski i tako nešto. Čisto sumnjam da ćemo naići na nešto tako. Za sada čak ne mogu ni da pretpostavim šta ćemo naći. Na početku smo, pa vidjet ćemo.